I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan novi video, dobrodošli još jedan biće leteći naravno Bajs vlog. Tako da sam samo hteo da napravim uvod za ovaj da kažem video današnji koji planiram da vam snimim i da vam kažem da sam razmišljao da pokrenem da kažem još jedan novi serijal. Bukvalno sam evo ovde da kažem ispisao, pa ću da vam pročitam što se tiče tog serijala, šta će sve da sadrži i kakvi će sve biti klipovi što se tiče tog serijala. Bukvalno sam hteo da napravim novi serijal sve o vožnji bicikla. E sad, mnogo ima da kažem što se tiče toga, mnogo ima stvari šta i kako. Ja ću pokušati da kroz par nekih videa maksimalno to sve skratim, faktički da prepričam, tako da će biti neki da kažem videi onako bazirani tipa teorija, znači ono tokom da kažem moje neke vožnje, da vam pričam taj teorijski deo, mislim teorijski, tako ćemo ga nazvati, da ne bude ono samo kao vozim i ono ništa specijalno se ne dešava, nego da vam i pričam dok vozim. I jedan deo će biti praktičan, odnosno gledat ću da vam to sve pokažem, maltene što vam ispričam, ili ću probati na nekom možda parkingu velikom tako nešto da uhvatim, ili tamo negde ako uspem na keju, sad koliko budem mogao, sve zavisi šta budem radio, kako da kažem budem tu praktičnu radnju primenjivao, da li će mi trebati više mesta, odnosno prostora, ili će mi ipak trebati manje. Tako da sad ću vam ukratko reći kakvi će biti videi, znači ono unapred čisto da znate. Biće pozicija u vožnji, toga ću se dotaći, čak će i možda današnji video biti nešto ću ispričati za poziciju vožnje. Što se tiče ramova i modela samih bicikala, to bukvalno sam, evo ovako sam pasus otkucao, tako da ćemo se samo nešto jako malo dotaći, malte ne skoro ništa, zato što već ima video kod mene na kanalu, ostavit ću vam sad u ovom današnjem, gdje sam pričao o modelima, o vrstama, o ramovima i svačem nečim. Tako da se ne bih opet ponavljao. I možda ću vam ostaviti isto ako nekome bude značilo što se tiče planinskih biciklova tabelu, pa ono ne znam visina, dužina nogu i ne znam predložena recimo neka veličina rama. Isto će tako ostaviti za gradske bicikle kome bude trebalo i eventualno ove trkačke, mada sam tu dosta slabiji što se tiče njih, ali ima ta tabela pa eto, pretpostavljam da će nekome tako nešto pomoći. Bukvalno u tabeli imate visinu vozača, centimetre i vamo ima centimetri veličine što se tiče rama, mislim sami ćete vidjeti, ostavit ćemo u ovom videu. Dotaćemo se što se tiče upravljanja na putu, recimo šta kako treba, neke stvari kako treba izbeći, da li se može izbeći, kako odreagovati, tako da bit će i takav praktičan video. Onda recimo što se tiče nekih ostalih učesnika u saobraćaju, recimo na ostale bicikliste, kako se treba ponašati, šta treba uraditi u nekim situacijama. Onda recimo što se tiče tih samih nekih motornih vozila, u smislu automobila i tih ostalih da kažem učesnika, kako se ponašati, kako gledati, kako procenjivati situaciju prilikom da kažem te vaše vožnje. Vožnje kroz krivine, tu sam ovako pasus napisao, jer to najviše volim i zato sam za to odvojio najviše vremena, tako da bit će to. Vožnja uzbrdo, tu sam nešto samo naveo šta i kako, ali pokušat ćemo da odradimo praktično, da se ja bukvalno, da gledam nekako da me neko snima, ja da se penjem pa da vam onda da kažem objašnjavam kako to izgleda. Mogli bi recimo u promenadi, tamo je ovako da kažem neka uzbrdica, pa kad nema gužve nešto ćemo smisliti. Onda pričat ćemo o nekom tempu što se tiče same vožnje, šta kako treba voziti, kako uslediti tempo, kako doći do svog nekog da kažem tempa, ili kad smo u grupi pa onda da kažem kako diktirati tempo, sve zavisi kako ko vozi, ko vodi.
Onda recimo silaženje sa bicikla, doduše sam takav sličan video odradio pa ću vam ipak i ostaviti u ovome. Tako da bukvalno ću sam samo danas, ovaj će biti kratak video i reći šta će biti u tom novom serijalu, pa ćemo ići da snimimo nešto iz ovoga što sam otkucao. Položaj, dobro to sam rekao za položaj tela, već tu sam nešto, ne znam šta sam to dodavao, opet kucao. Onda, što se tiče možda nekih promjena guma, to tom potom, tu sam išto nešto pisao. Ne znam ni ja šta sam. Ovo sam tu bez veze nešto stavio, pedalirajte kao profesionalac. Tu sam se dotakao nekih izbora pedala, savjeta nekih, onda oprema i što se tiče neke ishrane. Ima sličnih videa kod mene što se tiče odeće, ali ovdje sam skratio baš dosta. Odeća, majica, biciklistički šorc baš ko ono hoće, cipele, kaciga, tu sam obavezno stavio, tu sam čak i pričao, ima dosta videa o tome, o toj nekoj, a nema baš o zaštiti mnogo videa, ali ima što se tiče te opreme same. Pa onda što se tiče nekog prvog podešavanja bicikla, na što trebate da obratite tu pažnju, pa sam tu sad naveo lula, korman, šticna, sedište. Onda tu sam stavio, mislim kao kablovi, mislim ima kablova ako neko ima onaj brzinometar ili onaj kao kompjutometar i bužiri i to šta kako, da kažem, izregulisati da nije previše zategnuto, da vam ne smeta, prosto napraviti taj splet kako treba. Što se tiče ishrane, tu sam nešto isto malo naveo. Ovo je, da kažem, opet neka oprema. Što se tiče nekih igrača za ruke, za noge, za kolena, ko vozi zimi, rukavice, kape i još neki dodatak za one sprinterice. Onda šta sam tu, sam još biciklistički, tu sad neki savjeti. Onda upoznajte svoju brzinu, recimo tu sam pisao šta i kako, kad menjate brzine, recimo kako, pravovremeno kad ih treba promeniti, kad treba spustiti brzinu, kad treba ubrzati, znači da odradite, da kažem, to planiranje unapred, naučite da kočite na pravilan način, to sam gledanje kroz krivinu, to sam mogao da utefterim gore jer ovako bukvalno ima malo samo, mislim ima 2-3 rečenice o tome. Onda nagnite svoj bicikl, a ne svoje telo, isto tu sam, da kažem, i taj deo sam nešto malo isto otkucao. Pozicionirajte se za spust, isto kako se pozicionirajte prilikom spusta, to ćemo i praktično, naravno. Onda, šta sam tu još naveo? Da li da vozite sa običnim pedalama ili vam trebaju neke druge, to sam odradio kakve sve pedale postoje što se tiče bicikla, tako da ostavit ću i taj video. Izvinjavam se na kraju ovoga. I što se tiče nekih različitih terena kako kad treba voziti, mislim da je to manje više. Što se tiče tog novog, da kažem, serijala koji planiram eto da pokrenem, tako da evo sve sam rekao što se tiče o toj vožnji. I danas ću vam, gledat ću da napravim jedan, sigurno će biti teorijski ili će biti možda čak dva, potrudit ću se danas da snimim možda i dva, ta teorijska, i onda ću da pokušam da snimim praktično, samo da uhvatim vremena da može neko da ide sa mnom da me snimi, jer nosači me zezaju. Ako neko zna gde mogu da nabavim nosače za osmicu, treba mi za GoPro, dosta bi mi pomogao recimo onaj nosač što ide onako ili oko šticne što se stavlja, ili bukvalno onako ispod sedišta. Ostavit ću vam sliku kao, pa kad snima onaj kao iza mene, da kažem, kadar, to bi mi isto dobro značilo, ili neki nosač eventualno ako bi nešto mogao na ram, pa sa strane nekako da stavim GoPro, pa da možete da vidite, ali za neke stvari stvarno bi trebalo dvoje, odnosno da me neko snima. Tako da pokušat ću da snimim što god bude mogao više. I šta će još neki naredni video i šta će biti sutra, bukvalno bi trebao da snimim nešto oko Vasilijevog bicikla, nešto ćemo ga sređivati, čistiti i prati. Doduše ima takvih videa kod mene,
ali sutra ću se fokusirati baš onako na lanac, odnosno malo ću mu više posvetiti, da kažem, pažnje što se tiče lanca, pa ću vam pokazati kako da ga očistite na pravilan način sa svake strane, ono čišćenje sa 4 strane. To ću vam sutra pokazati i za neke sledeće videe možda budu još neke 2 recenzije, to će biti hardtailovi, pošto su mi pisali ljudi, treba bi biti jedan elektrik isto na recenziji, ali to sad o tom potom, ova dva za sad stoje. Što se tiče hardtailova i za taj elektrik ne znam, pošto treba još da se čujem sa momkom, tako da eto, to vam je sad neki, ujedno sam i u ovom videu ispričao sad za taj neki naredni period šta će biti od klipova i što se tiče tog novog tutoriala o čemu će se raditi, tako da eto, nadam se da vam se dopao ovaj današnji video. Ako jeste, naravno lajkujte, subscribeujte se, uključite zvonce da budete obavešteni o nekim, da kažem, narednim videima koji budu izlazili. Podelite naravno sa drugima, imate veliki pozdrav od letećeg Novosađanina, a mi se vidimo u nekom sledećem, zapravo vlogu, tako da mislio sam da ću danas snimati, da će ono kao biti kombinacija uvoda i da kažem bajs vloga, ali nisam hteo, rekao ajde da vam snimim samo vlog, pa ćemo onda snimiti, da kažem, sledeći bajs vlog, tako da eto, budite mi pozdravljeni, pa se vidimo ljudi. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel, back to my place at the top of the hill.